Beži. Doći, idemo, pored. Pored. Brzo, brzo. Okret, okret, okret. Pored. Doći, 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 pored. Stoj, stoj. Stoj. Okret, okret, nazad, ajde, pored. Pored, doći, doći, doći. Doći, ajde, pored. Okret, okret. Dođi, brzo, brzo, brzo. Pored. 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 Stoj. Stoj. Bravo. Dođi. Pored. Ajde. Dođi, dođi, brzo, brzo. Ajde, ajde. Ajde, pored. Ajde, dođi, dođi, brzo, brzo. Ajde, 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 dođi, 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 brzo. Brzo. Ajde. Ajde. Idemo, okret. Ajde, ajde, brzo, brzo, brzo. Dođi, pored, pored. Ajde, okret. Ajde, dođi, idemo. Dođi ovdje. Stoj. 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 Bravo. Dođi. Dođi. Stoj. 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 Bravo. Bravo. Dođi. Dođi. Stoj. Stoj. A ne. Da, pas, bravo.